Veliki pozdrav svima, dobrodošli na naš Treberi kanal. Kao što znate, ja sam Rački, ali trenutno sam nebitan, iako sam uopšte nebitan. Trenutno sam stvarno nebitan zato što je izašla igra pod nazivom Cyberpunk 2077 koja je hardverski jako zahtevna, pa danas hoću da vidimo kakav vam PC treba da biste igrali Cyberpunk 2077 kako u 1080p, tako i u 2K, ali 4K rezoluciji i da li je moguće pokrenuti ovu igru na ultra podešavanjima. Poruka sponzora. Website U2 Kia ovog meseca odlučio da podrži naš rad sjajnom promocijom za nabavku legalnog softvera. U njihovom širokom asortimanu se nalazi i Windows 10 retail ključ koji možete nabaviti za svega 10 evra uz STR24 kupon. Ovde nije reč o onoj legendarnoj OEM verziji, već o punokrvnom Windowsu, čija licenca ostaje nakon promjene hardvera. Kako je ovo poslednja verzija Windowsa, 10 evra za ključ koji doživotno možete koristiti je jako smešna cifra. Eto, odličnog načina da počastite sebe ili nekog bližnjeg. Pre nekoliko meseci je izašao zvaničan system requirement za Cyberpunk igru i kao što ste mogli da vidite, a vidite trenutno preko ekrana, igra podržava čak i hardware koji je star između 5 i 8 godina. Ali ono što je bilo čudno u samom početku jeste to da Cyberpunk nikada nije rekao, tačnije taj proizvođač nikada nije rekao o kakvom FPS-u je reč, tačnije kakav FPS mi ovde možemo očekivati, a neka moja nagađanja jeste da na ovim rezolucijama i na tim podešavanjima možete očekivati maksimalno 30 pa do 35 FPS-a, što je ok za neku, da kažemo, onako ulaznicu u gaming. Stvarno je bilo malo čudno da procesor star 10 godina i grafika stara između 5 do 8 godina podržava ovu igru u 1080p rezoluciji, pa bilo to čak i na low podešavanjima i kao što sam rekao, to će najverovatnije da radi od 30 FPS-a, ali ti rezultati u praksi su potpuno drugačiji i za 1080p pa 2K i 4K treba će vam mnogo jači hardware. Jer i sami znate da je Cyberpunk jako detaljna igra, što znači i jako zahtevna, i sa druge strane podržava i tehnologije poput RTX, tačnije tog ray tracinga i DLSS 2.x. Ukoliko budete želeli da igrate ovaj naslov sa upaljenim ray tracingom i DLSS-om, bit će vam potreban najnoviji hardware i high-end hardware iz Nvidia tabora, a to je RTX 3070, RTX 3080 i RTX 3090. Neka moja topla preporuka jeste RTX 3080, ali ta karta trenutno košta 1000 pa sve do 1500 evra, što je stvarno mnogo za jednu grafičku kartu. Pre nego što pređemo na grafičke karte, pošto je glavna udarna tema kod ovog Cyberpunk naslova ta grafička karta i ceo Cyberpunk se baš jako bazira na grafičke karte i renderuje putem grafičkih kartica, tako da procesor i RAM moduli spadaju u neki drugi plan. Ali ako mene pitate, 6 GB RAM je trenutno minimum za ovu igru na bilo kojoj rezoluciji. Naravno, možete igrati sa 8 GB, ali neka moja preporuka jeste da imate 6 GB RAM-a, bilo to DDR3 ili DDR4. Što se tiče sad procesora, ova igra nije toliko zahtevna sa te procesorske snage zato što kompletan engine je previše baziran na grafičkoj karti i zbog toga je system requirement za grafičke karte jako, da kažemo, zahtevna i ludački ako mene pitate, tako da nisu vam potrebni zveri od procesora da biste igrali ovu igru čak i u nekim višim podešavanjima i višim rezolucijama, jer kao što sami znate kako dižete podešavanja i dižete rezolucije, samo da kažemo sve se prebaca na grafičku kartu, a manje na procesor. Tako da procesor ima jako veliki uticaj kada smanjujete rezoluciju i kada spuštate podešavanja, to znači da ćete tada vidjeti veći FPS zahvaljujući procesoru. Kao što sam malo pre rekao, ovo nije igra koja zahteva procesor, ali neka moja topla preporuka, ukoliko hoćete high-end PC i hoćete da igrate ovu igru u dosta visokim detaljima i visokim rezolucijama, onda jednostavno treba da idete na najbolje procesore, a to je i7 procesor iz 9. i 10. generacije i naravno dolazeći 11. generacije, a kada pričamo o AMD kompaniji, naravno topla preporuka ima kompletna Ryzen 3000 serija, bilo to 5600X, ali neka moja topla preporuka jeste 5800X ili 5900X. Prve zvanične benchmark testove za Cyberpunk 2077 naslov je izbacila grupa Thomas Hardware i tu možemo vidjeti neka podešavanja i rezolucije kao što su medium podešavanja i ultra podešavanja i rezolucije poput 1080p, 2K i 4K. Ako mene pitate, ova igra je prezahtevna. Krenut ćemo od srednjih medium podešavanja i 1080p rezolucije gde možete vidjeti da je za 60 plus FPS potrebna grafika kao što je GTX 1070 ili RX 5600 XT.
Ako malo bacite pogled na GTX 1060 od 6 GB, vidjet ćete ta grafika jedva ima preko 30 FPS, tači između 35 i 40. Ukoliko situacija bude jako napeta, grafičkih zahteva, vi ćete najverovatnije sa GTX 1060 grafikom od 6 GB vidjeti i manje od 30 FPS. Tako da za medium podešavanja u 1080p rezoluciji bit će potrebna bar 1070 grafika. Sada prelazimo na 1440p ili nama poznatiju 2K rezoluciju, pa ukoliko želite na medium podešavanjima da igrate Cyberpunk 2077 u 2K rezoluciji bit će vam potrebne grafičke karte kao što su RX 5700 XT, to je top tier karta iz onog prethodnog segmenta, Navi segmenta, i naravno RTX 2060 Super, jako skupe i jako dobre karte. Tako da medium podešavanje u 2K jako je dobro moguće odigrati sa ove dve karte. Što se tiče 4K rezolucije, ništa drugo nisam ni očekivao, tako da na medium podešavanjima u 4K bit će vam potrebna karta koja se zove RTX 3080 ili RX 6800 XT, a kao što dobro znate, to su jedno od najjačih, pa ako ne i najjače grafičke karte koje trenutno postoje. Ako bacimo pogled na ultra podešavanja u 1080p rezoluciji, vidjet ćete da je situacija slična kao 2K rezolucija i medium podešavanja, pa će za 1080p ultra podešavanja biti potrebne grafičke karte kao što su RTX 2060 Super i RX 5700 XT. Sljedeća rezolucija jeste 1440p ili 2K rezolucija na ultra podešavanjima i za tu avanturu bit će vam potrebne grafičke karte kao što su RTX 3070 i RX 6800. Jako dobre, ali također i jako skupe grafičke karte koje se trenutno mogu pronaći tek za nekih 600 pa do 700 evra. I za kraj, ono što nas najviše interesuje jeste kako se ova igra ponaša na ultra podešavanjima u 4K rezolucije, tače 2160p. Pa vidite ovako, ukoliko kupite top tier karte kao što su RTX 3080 ili RTX 3090 ili karte poput RX 6800 XT ili 6900 XT, vi ćete jednostavno uživati u nekih 40 FPS. Da ljudi, lepo ste čuli. Ukoliko imate top tier grafičke karte, vi u Cyberpunk 2077 naslovu nećete ostvariti 60 FPS. Ali kao što znate, tu postoji to tuniranje, nisu potrebni neki efekti poput senke koje ne moramo uvijek staviti na maksimum, a možemo podesti tako da nemamo vizualnu degradaciju, a da dobijemo FPS koji je 60+. Tako da ako mene pitate, na ultra podešavanja nije moguće igrati u 60 FPS-a ni sa jednom kartom, ali isto tako koliko malo tunirate ta podešavanja, ja mislim da je moguće igrati u 60+ FPS-a. Mislim da je svima jasno da je Cyberpunk 2077 novi naslov dekade kada je reč o benchmarku, tako da nema više Kenny Crisis, već Kenny Cyberpunk. Tako drugari, o ray tracingu neću da pričam, igra je prezahtevna, koliko upalimo ono renderove senki putem RTX-a i DLSS-a, gotovo da igru nećete moći da igrate normalno, šta mislim normalno, pa ono 30, 40, 50 FPS-a, o 60 neću ni da pričam. Zato što taj ray tracing prvenstveno namijenjen za 2K i 4K rezoluciju, ako RTX 3080 ne može da pogura Cyberpunk u 60 FPS-a, pa šta očekivati od ray tracinga. Tako drugari, to je to što se tiče ovog klipa. Uskoro ćemo testirati Cyberpunku sa 3080 i 3070 grafičkim karticama, ali isto tako radit ćemo jedan mali test sa karticama iz mid segmenta poput GTX 1070, GTX 1060 i RX 570 grafičke karte i vidjet ćemo da li te grafičke karte mogu i kako da pokrenu Cyberpunk 2077. To je to drugari za danas, budite dobro i čuvajte se, a ja vam želim prijatan dan. Ćao se!